Moram da vas pitam, kako je žito, je li dobro? Kako ga cenite? Ne valje od nevreme poleglo sve, svrtelo sve, oboreno na zem. I to je jedini problem najviše, koji inače onako nije loše. Koliko možda se da po hektaru? Prosek 3000. Samo? Negde može više, negde. Manje, oluje ta ova je napravila lom. Oluje, a? Ima dosta poleglo. Ja pitam, može da se spasi? Ne može ga uvati čovek oko da se trudi leglo na zemlju. E, skupa, žetva? Čekajte i vas da pitam. Ma skupa. Skupa, ne skupa, mora. Ne može da izađemo nikad na kraj. Nikad da ono što uložimo ne može da uzmemo. Koliko ste sejali vi? Ja imam oko 20 hektara. 20 hektara? Dva. A, 2 hektara. I šta očekujete? Ima li da se izravnaju računi ili... Teško. I zašto koristite pšenicu? Teško. Pa zašto koristimo nešto za stoku, nešto prodajemo i tako. A hleb si kupujemo. Da. Vi, jeste vaše... Mi slabo oremo već. Te malo ječam smo tu posejali, onoga smlatilo jedno nema ništa. A na koliko ste sejali? Pa 25 ara sam tu posejao, onoga upropastilo. A pšenicu li imate? Nema, nema. A ovo? To je tuđo, ne znam. Pšenica? Pogledajte koliko je poleglo to. Ma to ništa nije. Ma to ništa, evo ovo, gledajte. Ovo dole. I to nije moglo se žanje. Pa eto ne. Ma prođe ga ali. Se prođe ali džabe, ništa ne možda. Da se iskoristi. Sve leglo dole i ne možda ga iskoristi ništa. Dobro, žurite vreme, već sutra ponovo loše. Opet od sutra javlju. Celu nedelju javlju. Ama posle podne i danas da će imati. Vi ste iz Njiveno, dakle? Pa da. Kako se zovete? Momčilo. Momčilo? Da. A vi? Milomir. Važi, hvala.